Poštovani gledalci, nastavljamo naše druženje. Da, u studiju je naša prijateljica koja voli da se druži sa vama i nama, doktorka Svetlana Goga-Kostić. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro mi došli. Hvala. Vi ste uvek dobro, da vas ne pitam kako ste, znam da ste uvek sjajno. Dobro. Samo pozitivno. Naravno. I u ovom trenutku treba da razmišljamo šta? Samo treba da razmišljamo onome što radimo sada, zato što kada smo svojim mislima fokusirani na sadašnji trenutak, nama prosto prirodno svaki naredni trenutak će biti savršen, a to je nešto što možemo da naučimo. Znači, svi ljudi koji misle da imaju probleme, a većina ljudi na planeti misli da ima neki problem, problem imaju samo zato što nisu naučeni da budu fokusirani svojim mislima na ono što rade ovog trenutka, nego mislima lutaju u prošlost ili u budućnost, znači ili se sekiraju zbog nečeg što je bilo ili brinu zbog nečega što još nije ni došlo, a ne znaju ni šta će da dođe. Tog trenutka rasipamo svoju energiju i onda ne možemo da privučemo po zakonu privlačenja, koji je jedan prirodni zakon, ono što nama zaista pripada. Ako negativno razmišljamo, ako to negativno, nije dobro? Nije dobro, zato što se cijelo naše telo onda odreaguje na našu negativnu misao, naša DNK koja nama daje sve informacije kako treba da funkcionišemo, tada nema energije, ona se potpuno umota, ne može da vibrira i ne može da daje svojim ćelijama informacije kako da rade. Tako da kada imamo negativne misli, zaista ljudi počinju da osjećaju i fizičke tegobe i emotivne tegobe, a to je samo posljedica njihovih misli. Vi o ovome ništa niste znali, niste umeli, ali ste trenirali i umete. Da, ja nisam do pre nekoliko godina znala da postoje prirodni zakoni koji su stvoreni za nas, da ih mi primenjujemo da bismo kreirali jedan zaista harmoničan i lep život. I zato se meni moj život nije dopadao. Ja sam pre svega bila izuzetno nezadovoljna i tužna, sa upadima u histeriju i prosto nisam poznavala šta znači biti srećan. Iako sam bila po svim nekim pravilima i merilima zaista za primjer, znači i odličan đak i odličan sportista, odličan student, sve sam radila kako treba i nikako da budem srećna, a onda sam shvatila da nešto tu mora da se menja, zato što meni to sve nije imalo nikakvo smisla. Znači radim kako neko očekuje, ja nisam zadovoljna i onda sam počela da tragam za tim i shvatila sam da sam u stvari živjela tuđi život, znači samo sam čekala da mi neko drugi zada zadatak da bi ja to obavila najbolje moguće, a u stvari nisam radila ono što se zaista meni radilo. Pa sam malo tu istraživala i naučila da mi ljudi treba pre svega sebe da osluškujemo. Znači, onog trenutka kada imamo bilo koju negativnu emociju, svako za sebe zna kako se osjeća i koliko mu je tu neprijatno, tog trenutka mi ne radimo nešto ispravno za sebe, a onda možemo da naučimo kako da se posvetimo sebi, znači toj emociji koja je u tom trenutku u nama, da počnemo nju da posmatramo, a da kad posmatramo emociju, posmatramo sebe, a to je ono što je bitno, se bavimo sobom, a ne drugim stvarima, drugim ljudima i onda polako počinje život da nam se menja. Kako da izbjegnemo te negativne misli, udržimo se poruci, naglas pričamo, tako da ne razmišljamo o negativnim mislima. Da, ima jako dajte nam jedan primjer, molim vas. Ima mnogo tehnika koje nama mogu da pomognu. Ja sam pisala u sve moje tri knjige o nekim mogućim načinima. Znači ja ovog trenutka, ako primetim da mi nije dobro, mogu da se fokusiram na sebe, znači na moje ruke, na moje prste i da počnem da lupkam prstima ili da ovako lupkam prstima. Znači prosto da radim neku radnju koja će meni misli momentalno da fokusira na ono što radim sada, poenta je sadašnji trenutak i onog trenutka kad sam ja fokusirana na ono što radim sada, meni energija već dolazi, moja DNK se ispravlja, počinje snažno i zdravo da vibrira i već počinju narednih par minuta da mi donose prave rezultate. Na vašu i na našu sreću, pred nama je nešto sa anđelima. Nešto najlepše sa anđelima. Da. Zato što uopšte sve ovo što ja pišem nešto što je nama ljudima dato. Znači samim rođenjem smo dobili moć da se bavimo sobom, da budemo sami svoji isceditelji, da budemo kreatori svog života, ali mi nismo naučeni kako se to radi. Mi smo sve drugo naučili, znači mentalno smo savršeno razvijeni, mnogo toga znamo, a nismo naučili kako da se bavimo sobom i nismo naučeni da anđeli zaista postoje, da svako od nas ima svoje anđele čuvare koji nas prate, koji nama objašnjavaju put, samo što je to svetlosna energija, visoke frekvencije koje mi ne možemo da vidimo. Ne možemo da vidimo zato što nismo naučeni da fokusiramo oči na taj način. Inače, postoje ljudi koji vrlo jasno vide anđele, ali sa anđelima možemo da komuniciramo i na druge načine, ako ih već ne vidimo. Možemo da komuniciramo tako što ćemo da naučimo da ih osjetimo i to zaista fizički dodir može da se osjeti. Ja osjetim njihov fizički dodir svaki dan kad god to zatražim od njih. Možemo putem raznih signala, ali oni nama daju signale. Ali šta je uloga anđela? Oni nas vole bezuslovno, zato što oni znaju isključivo za tu jednu jedinu emociju, a to je bezuslovna ljubav. Mi ljudi imamo mnoge emocije i zato smo i malo
dezorijentisani u ovom svetu. Znači, naš anđeo čuvar nas voli uvek u svakom trenutku. Kad smo mi ljuti, tužni, kad smo beznadežni, kada smo u depresiji, anđeo nas voli baš takve. Iako on nama pokazuje put kuda da idemo, ali mi zbog naše izgubljenosti ne vidimo taj put, on nas prati i uz nas je i kad nama nije dobro. A meni je to negde najsnažnija poruka uopšte anđela. Ako može moj anđeo čuvar mene da voli kad meni nije dobro, onda mogu ja samu sebe da volim kad mi nije dobro, a to je ključ. Znači, da volimo sebe u svakom trenutku, šta god da nam se dešava, a to je taj uslov koji je potrebno da počnemo da menjamo svoj život. Znači, sve moguće nesuglasice i tegobe i loše osjećanja nastaju zato što nismo naučeni da koristimo sve ono što nam je dato. Svetlana, ne prestajete da me iznenađujete i ja sam više nego srećan zbog svega ovoga. Vaše prve knjige sam pročitao u dahu i bio sam na moru i njih 20-ak ih je isto pročitao. Očekujte da vaši seminari budu prepuni i evo odmah najavljujemo u utorak ili tako? Jeste, sad utorak 2. juna u 18 časova. Ja poklanjam mojim čitaocima jedno besplatno predavanje u Beogradu u hotelu Royal. Znači, u 18 časova, kogod je spreman i slobodno, izvolite, dođite. I zaista ćete čuti sve ono čemu ja pišem, a to su stvarno po mome najbitnije informacije koje treba uopšte mi ljudi da imamo, a posle toga na njima da li će primjenjivati ili neće. Dosta ljudi vam dolaze, majke sa decom, imaju problema, mnogo je problema koje pokušavaju i pokušavate da rešite. Ja samo učim ljude da mogu samim sobom da se bave. Uglavnom roditelji imaju najčešće pitanja vezana za svoju decu, nisu zadovoljni kako deca uče, nisu zadovoljni njihovim ponašanjem, smatraju da su deca krenula nekim pogrešnim putem ili su deca zaista fizički bolesna. Roditeljima je jako teško da shvate da mogu samo sebe da menjaju i da su deca njihovo ogledalo, odnosno da oni svoju decu kreiraju tako kako se roditelji osjećaju. Znači, što je više misle da im je dete zaglibilo, to u stvari roditelj treba više da radi na sebi i da sebe promeni iznutra, znači da stvori zaista ta lepa osjećanja, mir i harmoniju, a onda će deca prirodno po zakonu privlačenja da odgovore na njihov mir i harmoniju i deca postaju sjajna. Ja sve što pišem, pišem iz ličnog iskustva, pošto sam majka petoro dece, znači imala sam, dok nisam imala ova znanja, mislila sam da sam ja u haosu sa mojim decom i da treba kod njih mnogo toga da se menja. Kad sam shvatila da mogu samo sebe da menjam, što sam i uradila, moje deca su zaista postala sjajni ljudi. Odrasli su već, ali su zaista na pravom putu i znaju da se bave sobom i da sami kreiraju svoj život. U knjizi su sva vaša lična iskustva, da, pa tako da, i iskustva da. Iz porodice, ništa ne krijete. Niste imali podršku u dece u početku, smatrali su da ste čudni. Nisam, pa naravno, većina ljudi nema podršku. Da se nešto čudno dešava sa vama. Zato što sam ja počela odjednom potpuno drugačije da se ponašam, da sedim, da puno čitam, da meditiram, pa oni nisu znali šta se sad to dešava sa mamom. Bili su uplašeni, u nekim trenucima su bili ljuti na mene zato što nisu mogli da razumeju to što ja njima objašnjavam, što je potpuno normalno. Zadatak svih nas koji smo rešili da sebe menjamo jeste da samo istrajemo u svemu tome, pošto sam ja shvatila da sam konačno na pravom putu, bila sam istrajna, a posledica je neverovatno razumevanje moje dece i naravno počeli su oni da primenjuju to što su shvatili da je samo dobro za njih i umeđu vremenu su oni veoma ponosni na to što sam ja njima pokazala. Hvala vam puno što ste bili gošće jutarnjeg programa. Univerzum uvek ima rešenje za sve. Uvek, to mora da imamo u glavi i samo pozitivno da mislimo. Jeste, to može se. Hvala lepo, gledamo se utorak. Hvala vam.